Ovo je, drugari, lepotova planina. Gledajte vi to. E ti sad Kjerka tera gore. Do stene. Ti imaš 500 metra, kilometar imaš od one livade na gore. To i putevi nema. To je guzica se oprudi da iskočiš na gore. Ali su prelepi tereni. Tamo sela. Šiljo, mi treba nađemo negdje put tu gore. A ja nešto ne volim nešto mnogo da te vodim. Ja ću te otkačem, pa si ti idi traži. Ti idi mrčkaj. A ja ću gledam i ću slušam. Da li će ima negdje da staneš i da se ubodeš na trne ili ne. Ovdje povija paprati po ove doline. Svinja kuću ne pravi. Tu je može da legne vepar gdje hoćeš. Se nabije pod neke granju, neki paprat. Koji ti uključi taj radar, pa slušaj, traži. A ja ću tražim put da nađem neki gore koji ima. Pa će vidimo. Ja otkači Šilju. Ima ovdje neki tragovi, poče se javlja Šilja. Šilja. Lega Šilja u mjestu. Lega Šilja u mjestu. Ako mogu da stignem. 300-400 metra. Vazdušna linija. Dva put mi protrčuje put. Ne mogu zakasnim. Zakasnim za 5 sekundi. Nema duša do Đakšovi. Ujebem ti godine. Namestite se dole ispod njega. Ja ću se prići.
Pazite u kupine, ne moga ga vidim ljudski. Jebem ti. Nema, ne može se prići. Ne možeš da priđeš. Ne možeš da priđeš. Vidio ga malo koga vidio. Ali jebi ga. Či od jutro steranje. Vejanje u mestu teranje. Ne samo šilja. I brkaj, i gari. I u drugari. Ajde. Pobeše mi. Više sreće drugi put. Samo jedno malecko stalo u kupine bemu u familiju. Vidim kupine mrdaju. I ono muva kroz njih. Ali nema ga pogodim. Ovdje ti rekao pitišku materinu. Više sreće, gađali smo 2-3. Digli smo. Ali bitno je da ima neko dešavanje. To mi je merak. To mi je merak. Više sreće drugi put. Jebi ga. Dođi kralju moj. Dođi dušo moja. Dođi dušo moja. Tako se to radi. Ne idem ja po tebe. Ti dodiš kod mene. A? Raskova se od jutros. 10 sati 11. Bravo kralju. Bravo kralju moj. Bravo, kralju moj, oj dušo. O dušo moja pametna glavica, ha? Si mi ti pametno. Idemo li još? Ako su 10 pole danas. Još da nabiješ malo kondiciju. Kod nas nema tragovi pa iskočiš. Legaš na vikendicu pa si dođeš dom. Je li tako? Oj, zlato moje. Ajde, idemo. Idemo šiko. Ne mogamo da go tepamo, a? Pojebate. Ja sam imao veću volju da go tepam nego ti. Ali ne može, malecko, a no me da odgrne kupine. A da je golem. On kad se uspravi, on odgrne kupine. Ja ga munem u rebra, ali ovoj ispod kupine bega. Ajde šiko. Ajde idemo još malko. Dok rekli su da nas 32 stepena će bude. A? Šta hoćeš da mi kažeš? Ajde. Ajde vidimo da li ovako je ostalo nešto. Če nađeš ti, znam. Znam da će da nađeš. Oni vredi. Evo gi dečaci. Moji mi. A ja si živ i zdrav. Uf. Šiko. Ajde be. Evo ga dečko, sad će puca. Ajde, krećemo. Da cimnem živi zdravi. Čekaj da snimim malo drugari. Čekaj onog dedu tamo da snimim. Stari lovac iz Kosmovac. Deda kaže kad je te pao sa sikirče.
Dedo, ovo ima da ostane uspomena na YouTube, ima ti da ideš. Kad je bil na tvoje godine, on se trkal sa voz. I pretekne voz kad I to brzi voz. u stanicu voz. Jeste, ali taj voz, zadnja stanica mu bila u Rusno, a na Kosmovac je išao. Vidi ko je... Ej, dečko. I Vepar odim tamo. Ja ne mogu da odvolim da ga ne ljudima. Idem ja po njega. Idem ja po njega tako i on... Nema više, danas je uspešno, sad je Pa imali smo šta, 2 pucanja, dizanje, teranje. sreće udaraju na profesionalci. Tako, Pa, ali ne premetili nešto, ali ne... Još nema da krene. Dobro nije region. I ja ga ne zalučam. eno i tamo drugi spremaju. Čekaj, bre, trubojku malo da snimam. Pa priku snimaju me na nizu. Evo sad, dedu iz Kosmovac, nekad je bio najjači lovac. Jeste, jeste. Dedo, kako se ti zoveš? Ja se zovem Jovanović Uroš iz sela Kosmovac. Bio sam najbolji lovac. Lovio sam Divlje svinje. svinje. A da ispričaš priču kad ste te pali svinju sa sikirom. Dedo ispitujete, ne pričamo Pa se pamu sa sekiru, to je Karaju udario sa sekiru a ja ju gađa sa spepe. I ona pobeže i on ju posle sa sekiru gađa tepal, a Zagar se omotalo ko nju sa sve lanac. I on puštil Zagara, Zagar pobegala, on ju udario sa sekiru malo i posle do tepaše i ima sekiru kude je udaril. Drugari, ovo je lovac 36. godište, a sad je 2025. 38. 38. 38. 38, dobro, ja sam rekao 36. Lovio je ovdje po Kosmovac, po ovaj krš i po ove bele stene, što trem i to tako. Pričamo suvu planinu, koji ne poznaje Suvu planinu i deda čuva govedu gore po ovaj krš i po ove planine. Ali bio je nekad, kad je bio mlad, bio je lovac. Gde da vidimo od staru planinu? Ova planina zove se Suva, koju ne poznava, dobro ne se čuva. Tu ladne kiše liju, strašni vuci biju, u sred leto i gromovi biju. Bravo, deda. Bravo. A gledaj, ti si 38. godište. Ne mi urujem, u lov idem, utepujem, projdem pro selo, žene promilujem. Bravo. Bravo, deda. Bravo. Mnogo godine su bile ispred tebe. Mnogo divlje se odlovilo. Jeste, jeste. Mnogo akcije bilo, mnogo doživlje bili u lovu, jel tako? Jeste, jeste. Ali Razni događaji se događaju u lovu. Lov su velike priče. koje treba knjiga da se piše. Da se sedni ceo dan i godina da se sluša. Kad sam utepao ja, a svi sam jednog vepra, oni kažu uvek veliki od 150 kila, ali meni može je malo manje, može je malo više. Dobro. Ali sam ga utepao, a svi sam. I tako on je bio na legom, tako ja se primaknu neko zamali i Brenner i onoga udarao belu džigericu. I on pored mene dođe i pare. I šta ću ja da radim posle? I ovdje čuvam i vepra u tepe. Morao sam posle idem pred ovdje da stavim i da udem sekiru i da ga rasporim, a ono sneg samo usipuje. I da ga rasporim, znaš šta, i da ga oborim u sneg tako da se ne pokvari. Pa sutra dan idem pa naložim. Ej, majko me, muke su bile. Jeste.
I sad ovi mladi, sad džipovi, Garmini, Da. to su uređaji, to su mobilni telefoni. Vi ste bili lovci bez uređaja, bez mobilnih ništa nije telefona. imalo, ne može. Nije malo ni fiksno, ni mala struja, ni malo. Nema ništa. Povukli se Nemci, nastali Ajduci. Samo možda se dozoveš s njega, op, i ako te čuje. Drugari, meni je ovako merak kad sednem sa ovako stari lovci, deda star 38 godište, 38 godište i meni merak da ispoštujem ovakvi lovci i da čujem neku njihovu priču koju su oni lovili. Da, pa ima puno iskustva. Jel imaju iskustva? Ima. A lov se uči od iskustva, lov se ne uči iz knjigu. U planinu su bili mi neki lovci i kerovi teraju svinje, ali jedan vepar se odvojio od nas posebno da se iskradne da pobegne. A čopor laju kuće tamo, a on se iskralo vamo i prema mene tako da pobegne. I stanu izadan krman i čuti i premeti me i krenu ovako preko jednu širinu. Ja mu zapalim i potrebim i dođe Boško. Bio si dobar nišandžija. Bio sam u svoje vreme, sam bio. I on, šta mu napravi, rekao ga džagabe ovdje, i on pojde i on počeo da izbacuje ono iz slaninu njega. Reče, a on krvari, reče mnogo, reče onda rekao. Tako pojdomo malko i on, i vega bre, da li ga kažem, ali kod do tepega koji znaje da te... Da ga ne jurimo do Glugova, do Toponicu, do Vetu, a to je bilo preko Preslava. To je, drugari, bilo preko Preslava. Da, i on kaže da ga dotepamo, reče, rekao, dotepaj ga bre može, da je ošamućen pa će kritne da ni pobegne. I on ga dotepa. Drugari, znate vi da ja mogu sa ovakvi stari ljudi, da sedim ceo dan i da uživam u njihove priče. Njihove priče da slušam. Ne od ovi mladi. Jer vi mladi mnogo važni. I posle, znaš šta, bili smo mi, Krija Boško i Bile, moj prijatelj, on je koja. I šta će, oni bojati onako. I ja te nosim puške, a oni te nosim bebe. I odsekamo jednu, kako da kažem, jednu vodku i oni zametnuševe pravi noseka. A ono pa sneg beže, taman prevagneš, znaš ono štukne. Taman prevagneš ono štukne. I nezgodno je bilo jako. Ali iznesamo ga gore i kako će. Pade mrak. Dedo, lovio sam ja v petanci 10 godina. Betanci. Sa Strišu, sa Zorana. To su mi urođači, onaj Bilja, ona mi je sestra od tetku. A, Bilja nije. tu sam lovio i to su mnogo jaki lovci. A, dobri su oni. Dobro. Tiše je dobar, Zoran je. Zoki Vetanac je najjači. Samo za Zorana Vetanca. I tako. Ništa, pozdrav za sve nas. Pozdrav za sve nas. I vidimo se, drugari, evo. Drugari još sedim tamo, družimo se. Ja sam se izdvojio ovdje sa svog dedu. I volim da slušam takve priče, jer ja od takvih uvijek sam učio. Učio od njih i učio od sebe. A od ovih mladi, samo uz kafanu. Kafana i to su najjači lovci. Džipovi i to tako nikad nismo koristili i nikad neću ni da koristim. Pozdrav svima, Igor Vuk i Dele, kako veše. Pozdrav od deda Uroša, ćao. Gledajte, drugari, vi ovo. Zdravo, sinko. Pozdrav. Kako se zoveš? Klaus. Kako? Klaus.